Dobar dan, poštovani gledaoci. Ja sam Anđela Petrović, a vi pratite najnovije vesti iz Pirota. Ministarstvo unutrašnjih poslova Vlade Republike Srbije upisaće 300 polaznika na stručno osposobljavanje za obavljanje vatrogasno-spasilačkih poslova. Za teritoriju Pirotskog okruga predviđeno je 10 polaznika, od čega najviše za Pirot petoro. Konkurs je otvoren do 25. maja, a detalje o načinu učešća mogu se pronaći na sajtu Ministarstva unutrašnjih poslova i sajtu Centra za osnovnu policijsku obuku. Tačno 10 godina nakon osnivanja Mlin u selu Krupac nadomak Pirota ostao je jedini u funkciji u celom Pirotskom okrugu. Ranije su radila još dva u selu Gnjilan i u Babušničkom kraju. Mlin u Krupcu je kapaciteta 35 tona dnevno i u njemu se proizvode pšenično belo brašno i mekinje. Još dva mlina funkcionisala su na ovom području, a su sada prestala sa radom. Razlog tome nije smanjenje površina pod ratarskim kulturama, jer je i ove, kao i ranijih godina, u Pirotskom kraju ozimim strnim žitima zasejano blizu 10.000 hektara. Uglavnom se obrađuje ono što se obrađivalo i pre 10 godina. Retko njive su što se tiče to pšenice i kukuruza zapuštene, ali radi se, znači ima sirovina. Hteo bih da naglasim da mi izuzetnu dobru sirovinu imamo. Znate, ja dok nisam pokrenuo mlin, ja sam mislio da je Krupac ima najbolje polje. Međutim, kad sam počeo da radim sa mlinom, tek onda sam video da naša pšenica i nije toliko kvalitetna u odnosu na pšenicu koja je okolo, tipa Držina, Vojnegovac, Suvodolsko, kompletno polje, Gnjilsko, Bar je Čivlik, pojedini delovi, Kostur, Ponor, to je ekstra što se tiče pšenice. Krupačko polje je idealno za kukuruz zbog vlažnosti i sastava zemljišta, a kada je kvalitet brašna u pitanju, to zavisi od sorte pšenice, kaže Kostić. Ne može da nas je, a pač i da očekuje da dotera vamo i da očeka da ima dobro brašno. Dobro brašno mora da zrno bude tvrdo, znači da bude durum pšenica maltene. A to su, ja to uvijek volim da napomenem i da ponovim, naše sorte, Pobeda, Evropa, Simonida, Dragana, i tu još neka ima ženska imena što se tiče Novosadski institut što radi, to je to. Inače, ova uvozna pšenica nešto ima koja je dobra, ali nije to to. U Pirotskom kraju još uvek se mahom koristi belopšenično brašno, ali i ono integralno polako ulazi u upotrebu. Integralno brašno dobija se tradicionalnom meljavom na kamenu, ističe Kostić, koji je pored Nišave počeo da zida starinsku vodenicu od blata. Danas se u Srbiji obeležava Nacionalni dan dobrovoljnih davalaca krvi sa ciljem da se pažnja javnosti usmeri na potrebe koje život znače, ali i da se zahvali svim dobrovoljnim davaocima krvi. Piroćanci smatraju da je dobrovoljno davanje krvi izuzetno humano i da bi se takvim akcijama trebalo da odazovu svi koji su u mogućnosti. Da li ste dobrovoljni davalac krvi? Jesam, kao sam dao preko 40%. Zbog čega? Koliko mislite da je to humano? Pa mislim da je jako humano i u datim trenucima od toga zavisi ljudski život. Da li biste pozvali sve one koji nemaju zdravstvene probleme da postanu redovni davalci? Naravno, naravno. Nikad se ne zna da li će nekad nekome od njih trebati tako nešto i mislim da je to nešto što je ljudski, što je neophodno u jednom društvu i svi ljudi koji razmišljaju drugačije strašno greše. U globalu, mogu da kažem, da je među prvima u Srbiji, bio i u Gosti, čak i u Srbiji, među dobrovoljnim davalcima krvi. I prema tome, to je humana akcija, pozdravljam svakog davalca krvi. Iako sad nemaju nikakve privilegije, ne privilegije, nego bar neko priznanje, bilo šta. Ali eto, takve situacije i... Ali ipak hvala ljudima koji to čine. Nisam nikada. Da li smatrate da bi ostali koji nemaju zdravstvene probleme trebalo da postanu dobrovoljni davalci? Mladi može da daju krv, koji i treba da daju krv, ali izgleda mi da je izbjegavio. A nema ništa, to nije opasno. Ja sam 22 puta dao za svoje godine, ali sada više gotovo. 80. godina, dosta je. Mislim, godine starosti. Tako, da. A mladi bi trebali. Nije to ništa, ni teško, ni bolno. Čak i zdravo, jel da? Jeste, jeste, malo. Sam sebi podmlađuje krv. Svako ko je zdrav treba da bude dobrovoljni davalac. Zašto da ne? Ne. Zbog čega? Pa nikad nisam bio u tom fazonu, inači
nisam ni protiv davanja krvi, za ne daj Bože ako bi došla situacija od interesa za zemlju, uvek bi dao krv. A ne, sine. Zbog čega? Pa ne radim nigde. Ono u jednoj firmi dok sam radila u Tigar. Bilo je. Nisam zbog toga što sam anemično primala sam prošle godine u ovo vreme 4 boce krvi. Ima manjak hemoglobina, baš anemija. Koliko mislite da je humano? Mnogo je humano. Ja bih davala da sam zdravstveno sposobna, davala bih. Da li pozivate sve one koji nemaju zdravstvene probleme da postanu redovni davaoci? Pa pozvala bih sve. Sve bih pozvala. Zato što je to nešto najhumanije. Ja znam kako meni kad mi je hitno bilo, kako su meni dodali krv. Ja sam, 98 puta sam dao. Zbog čega, koliko mislite da je to humano? Najhumanije što možda postoji. Da li biste pozvali sve one koji imaju mogućnost da postanu u redu? Evo i sina zovem mojeg da dao, on uvek krv. Ja sam pre 4-5 godine prestao da dajem, imao sam malu operaciju, a 98 puta sam dao krv. Nisam. Zbog čega? Pa nisam nikad dao i nisam ni se prijavljivao. Ništa drugo. Koliko mislite da je to humano? Pa mnogo. To je mnogo dobro, ko može da daje, uvek je dobro. Ja sam radio u Tigar, ali nisam davao dobrovoljnu krv. Koliko mislite da je to humano? Pa humano je to, treba svaki da da. I tako da se niko ne plaši, to ništa nije opasno krv da se da. Ko ima i ko može da da, treba svaki da da. Ove godine za maturante gimnazije nastava se završava 25. maja, a za učenike trogodišnjih i četvorogodišnjih srednjih stručnih škola 1. juna. Za sve ostale srednjoškolce drugo polugodište se završava 22. juna. Ova školska godina je za učenike starijih razreda, osnovnih škola i srednjoškolce protekla u znaku online nastave, a koliko im odgovara ovaj novi vid učenja, rekli su nam učenici Pirotske gimnazije. Meni je bolja nastava uživo, jer razgovaramo s profesorima i kad god imamo neke nedoumice oko gradiva i jednostavno lakše je da se dogovorimo. Uvek su tu da nam pomognu, da nam odlože neki test, ispitivanje i mnogo se više nauči u školi. Ali online nastava, ne znam, bilo je bolje zbog ove situacije, da se ne skupljamo toliko u školi. I kroz te projekte i ta istraživanja, ankete, sve što smo radili sad u ovom periodu, smo naučili više stvari. I kad bih morala da biram, ipak bih izabrala nastavu uživo. Više volim da radim u školi nego na daljinu. Lakše je uživo, mada na online nastavi lakše se dobiju pozitivne ocene jer se ocenjuje aktivnost. I neka deca, lakše im je da kada ih niko ne gleda možda se stide da pričaju u školi i to sve, pa mi je možda lakše da se samo uključe, da kažu nešto i to, ali ipak lakše se razume gradivo kad smo uživo sa profesorima. Meni je svakako lakše online, ali više volim uživo, zbog toga što mislim da je nezamenljivo to druženje i... Mislim, srednja škola, svi kažu da je najlepši period, tako da mislim da je bolje uživo, ali lakše je online. Koje su prednosti online nastave, a koje nastave uživo? Pa, prednosti uživo je svakako više učimo i mislim bolje je i lepše nam je. I rad sa profesorima ovako i online je prosto skroz drugačije. Naravno da je lakše uživo pre svega zato što smo svi zajedno, celokupno odeljenje. Međutim, ima neki se dele i u grupama, mi smo za celokupno odeljenje, ali naravno lakše uživo, mislim, lepše i bolje. Koje su prednosti online nastave, a koje su prednosti rada uživo sa profesorima? Što se mene tiče, online nastave nema neka prednost, s obzirom da kad smo uživo mnogo i bolje učimo i zanimljivije i dosta je bolje za nas, pogotovo za treću i četvrtu godinu koji su maturanti. I nama su zadnje dve godine jako neophodne za fakultet. I ja isto mislim da je bolje uživo u školi jer stiče se i veće znanje, a i profesori bolje se objasni i nekako kad smo online toliko deca i ne prate i nisu baš... Jednostavno ne žele da prate nastavu jer im je dosadno, a ovako u školi je i bolje i uspešnije se uči.
Izložba Nebriga o kulturnom nasljeđu biće otvorena u sredu 12. maja u 12 sati u Muzeju Ponišavlja. Na izložbi će biti predstavljene najuspešnije 44 fotografije koje su pristigle na tradicionalni konkurs. Najuspešnijim autorima biće podeljene nagrade i zahvalnice. 9. majska izložba likovnih umjetnika Piroćanaca biće svečano otvorena večeras u 19 sati u galeriji Čedomir Krstić. Otvaranje izložbe organizovano je u sklopu obeležavanja 40 godina postojanja i rada Pirotske galerije. Pratili ste najnovije vesti. Sa novim informacijama iz Pirota vidimo se sutra u isto vreme, a do tada ostanite uz naš program.